Organizatori 21. salona knjige i grafike tradicionalno su dodelili sajamska priznanja i nagrade za najbolju kratku priču. Odlukom žirije nagrada Šara za najbolji estetsko-tehnološki tretman knjige dodeljena izdavačkoj kući Data Status, čije knjige, objašnjava žiri, predstavljaju neponovljivo iskustvo za čitaoca svih uzrasta. Nagrada Loza za najbolje pojedinačno izdanje koje afirmiše knjigu dobila je izdavačka kuća Prometej. Ove godine nagradu 21. salona knjige i grafike Sveti Trifun za kompletnu produkciju kao doprinos umetnosti, književnosti i nauci dobila je izdavačka kuća Sezam Book. Nagrada je uručio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ja želim da se zahvalim ljudima koji su i ove godine došli u Pirot da izlože svoje knjige, da čestitim nagrađenim izdavačima, da čestitim i ljudima koji su učestvovali u konkursu za kratku priču i naravno dobitnicima, da se zahvalim našem tradicionalnom žiriju koji je dosta respektabilan i mislim da tu nema govora o tome da prava priče i nagrađene priče nisu zaslužene. Da se zahvalim takođe i tradicionalnom žiriju koji je izabrao ove izlagačke, da kažem, nagrade. Jednostavno, nadam se da ćemo dalje nastaviti da organizujemo sajam kao i do sada uspešno, posećeno i da je ovo prvi od ovoj trećoj, da kažem, dekadi, da čekamo 25. i 30. i tako dalje. Književnici Vule Žurić, Dejan Stojiljković i Goran Gocić, žiri ovogodišnjeg konkursa Najbolja kratka priča Pirota 2020. od 200 pristiglih radova, izabrali su tri najbolje priče. Imali smo jedan vrlo ozbiljan zadatak, zato što ove godine pristiglo preko 200 radova. I za razliku od nekih drugih članova, nekih drugih žirija koji se stalno žale kako im je jako teško da čitaju, kao da je to neki, kao da ih neko kažnjava što ih pozove u taj žiri, ja u ime sve trojice kažem da smo mi sa zadovoljstvom pročitali sve te radove i imali tu priliku ne da izaberemo najmanje loše od loših, nego zaista najbolje priče, da odoberemo prvo tri nagrade prve. Drago mi je što su ovde dva dobitnika sa kojima smo imali priliku da se upoznamo i vi ćete ih videti. I ove ostale priče koje smo istakli, koje se nalaze u zborniku koji organizatori tako ekspresno odštampaju na zaista jedan neverovatno brz i efikasan način. Odlukom žirija treću nagradu u iznosu od 10.000 dinara dobio je Vladimir Ilijevski iz Skoplja za priču Kad su gorele vardarske zastave. Drugu nagradu u iznosu od 15.000 dinara dobio je Dalibor Filipović iz Pirota za priču Mrak. Prva nagrada u vrednosti od 20.000 dodeljena je Ivanu Stamenkoviću iz Niša za priču Te Deum Laudamus. Pa ja već odavno objavljujem, ne znam hoću li učestvovati dalje jer kažem ovo je bio specifičan slučaj, nemam običaj da šaljem priče, niti ih pišem u poslednje vreme. Prešao sam na romane poslednjih 10 godina, sa njima je mnogo teže konkurisati. Posebno sam zadovoljan što je ovo priča koja je nastala pre gotovo 20 godina i žao mi je što ne mogu mladom sebi da dostavim nekako naznake šta će biti s tom pričom, to bi bio značajan vetar u leđa s obzirom na to koliko je mlad čovjek obično nesiguran u ono što radi. Mislim da je najgori trenutak zapravo bio kada sam ove godine, nakon što sam već predao ovaj priču, video ko je u žiriju. I tad je bio blagi napad panike, kako to zapravo će biti ocenjeno ove godine za razliku od mog prvog učešća. S obzirom da je kada sam ja prvi put učestvovao, žiri bio iz Pirota i pisali su ljudi iz Pirota i nekako je bilo lakše, sada je definitivno teže, ali mislim da je na žiriju najteža odluka i da je njima mnogo teže nego nama koji učestvujemo. 21. salon knjige i grafike, koji je ušao u treću deceniju postojanja, traje do 25. februara. Na sajmu učestvuje 25 izdavačkih kuća.